Na član 34. amandman je podneo narodni poslanik Zoran Despotović. Izvolite, kolega. Hvala, gospodine Marinkoviću. Gospođo Kuburović, dame i gospodo narodni poslanici. Na predlog zakona o sprečavanju korupcije Srpska radikalna stranka je podnela amandman na član 34. tako što smo tražili brisanje ovog člana sa obrazloženjem da ne postoji ustavni osnov za saradnju agencije sa međunarodnim institucijama i organizacijama. Vi ste u ovom članu naveli da agencija u saradnji sa nadležnim državnim organima prati i u slučaju potrebe učestvuje u koordinaciji međunarodne saradnje u sprečavanju korupcije koju vode državni organi i organizacije, organi teritorijalne autonomije i lokalne samouprave. Dame i gospodo, od rada agencije zavisi opšta klima u društvu. A posebno na temu korupcije, slušaj Vjerice, pristup ovoj problematici nije niti može biti prevashodno institucionalni iz prostog razloga što je korupcija hidra sa više glava, brzo se prilagođava, a lako regeneriše. Korupcija nije samo domaći produkt. Ona ima i svoje međunarodne oblike, a naročito lokalne. Ona niče tamo gde se i ne sadi. Bitno je da se ne gubi iz vida da kod ovakvih oblika društvene patologije nije dovoljno samoorganizaciono institucionalno opremanje, jer je veći problem još uvek u svesti, u načinu razmišljanja, u bezbednostnoj kulturi, u moralu, u potrebi ljudi u vlasti i oni koji su im bliski. Trebalo bi da se otkloni privatni interes u vršenju javnih ovlašćenja, kao i da se sprečava gomilanje javnih funkcija, koje su međusobno u sukobu interesa. Nažalost, u Srbiji toga ima na svim nivoima vlasti, od lokalnih do republičkih, u svim državnim institucijama. Zato ovu praksu moramo svesti na minimum, odnosno iskoreniti je u svakoj sferi društva, ako je to moguće. Hvala. Hvala kolega Despotoviću.